Predsjedniče, sretno badnje već. Hvala. Dok sam dolazio, razmišljao sam pošto i običaj da je to porodični praznik. Ja sam to prenao na atmosferu u ovom naselju. Ja bih rekao, evo pogledajte koliko vas ima. Da ste vi jedna velika porodica i da je ovo dvorište te porodice. Pa, rekao napravio sam metaforu, ali mislim da... Rekao bih da je prava sreća što, upravo da se nadovežem na ovo što ste vi rekli, prava je sreća kada vidite ovoliki broj ljudi, pre svega ovoliki broj... Ja mislim dece. Da je ovo rekord i vremena se poslužio. Ovo je, jest, jeste, hvala Bogu. Prošle godine je bilo minus 20. Ovo je praznik duhovnosti, praznik mira, praznik porodice. U tom slopu mi smo prezadovoljni, ne posetom, nije cilj poseta, ali je pravo zadovoljstvo vidjeti da, veliki broj ljudi. Da, posetova, izvinite, odražava raspoloženje. Upravo tako. Mislim da sve proteklo u najboljem redu, kao i obično. To smo i očekivali. Dobitnik Zlatnika je, čini mi se, u rekordnom roku pronađen. To je ovaj dečak, momčić, tamo Aleksandar. On je dobio svoj... Hoćete ga dovesti posle? Hoću, naravno. Tako da, ja bih samo da kažem, iskoristio bih ovu priliku da kažem da je naselje Danas Korajić možda primer. Možda primer upravo toga što ste rekli. Možda primer neke sloge, nekih rešavanja problema na način kako to treba rešavati. Potrudit ćemo se da je to i u narednom periodu. Nastavimo, ne vidim nijedan razlog zašto to ne bi tako bilo. Badni dan, badni večer, Božić, imaju predivne poruke. Još kad bi ih, da tako kažemo, životvorili svakog dana. Pa, badnje veče, odnosno veče porodice, veče kada se svi okupljamo oko porodičnog stola, upravo tome i služi. Mi smo se ovde okupili oko ovog badnjaka i ovog našeg stola, da jedni drugima poželimo sve najlepše, da jedni drugima kažemo svoje želje i da ih, nadam se, ostvarimo. To se odnosi i na sve ovde prisutne. To odražava, ovo naselje je iskoračilo, ima dosta toga urađenog i tako dalje. Na kraju krajeva čovjek je raspoložen i raspoložen kad je dobro oko njega, kad živi u naselju gde je dobro. Tako da i ovaj dolazak ovih ljudi ovde, oko ove trpeze pod navodnicama, je u stvari odraz njihovog raspoloženja. Ja bih to proširio malo. Pa upravo ste to jako... jako lepo rekli, raspoloženje u naselju je, mi to pokušavamo da ne samo na ovaj dan, nego da i praktično svaki dan na neki način ispipavamo to raspoloženje. I brojnim manifestacijama koje imamo. Stalno razgovaramo sa ljudima, trudimo se da razgovaramo sa ljudima ne samo na ovaj način, nego i na ulici i kod tih manifestacija i kod još nekih naših aktivnosti, znači pokušavamo da dobijemo njihovo mišljenje da li su zadovoljni ili nisu. Naravno da problema ima, gde ih nema, ali su ovi problemi koji imamo ovde zaista lako rešivi. Mi generalno u naselju nemamo ni jedan infrastrukturni problem, mi generalno nemamo ni neke probleme oko nekih, ne znam, sukoba ili tako. Jednostavno živimo u nekom miru i sladu. Da li sam zadovoljan? Pa jesam. Verujem da su zadovoljni i članovi Saveta mesne zajednice, verujem da su i građani zadovoljni. Da li mislim da može bolje? Naravno da može bolje. Naravno da može bolje, uvek može bolje. I eto, o tome ćemo drugom prilikom. Ajde da se nadamo da će 2018. biti još bolje, još beričetnije nego što su ovi bili. Da ćete nazvati da izveštavamo o mnogim drugim vašim aktivnostima. Poziv za vas je otvoren. Tako je, vama, vašim saradnicima, vašim komšijama, svima onima koji žive u naselju Danas Korajić. Dakle, najpre čestitke za badnje veče, za Novu godinu, sutra za Božić, za pravoslavnu Novu godinu. Dolaze dani koji treba da nas bliže i koji imaju svoje snažne poruke. Upravo tako. Ali ja se iskreno nadam da će ta bliskost između ljudi potrajati i da neće trajati samo u doba ovih praznika. Upravo tako, da. Znate, kad su praznici, onda ta atmosfera i čini da smo svi bliži. Međutim, pravi je uspeh ako budemo bliski i u onim danima koji nisu praznični. Hvala vam lepo, zamolit ću vas. Evo ga, badnjak još gori, da samo dovedete. Evo, upravo, evo, sad ćete pozvati. Čakaj.